U jednu manju posudu sipamo 200 ml toplog mleka. Dodamo zatim 40 g svežeg kvasca ili 10 g suvog. Dodamo i 1 kašiku šećera i sve to promešamo i ostavljamo 5 do 10 minuta kako bi nam se kvasac aktivirao. Ovde imamo 1 kg mekog brašna i od toga ćemo 950 g staviti u posudu za mešanje. Dodajemo 1,5 do 2 kašike soli i sve promešamo. Tu sipamo 300 ml tople vode, 70 ml ulja i aktivirani kvasac. Ja ću sve ovo prvo da mešam varjačom, a zatim ću umesiti rukom. Vama ako lakše možete odmah da mesite. Skoro umešano, ali još malo lepljivo testo, prelivamo sa 20 ml ulja i nastavljamo da mesimo sve dok ovo testo ne upije svo ulje. Pošto testo izmesimo, ovako fino ga zaokružimo, pokrijemo krpom i ostavljamo 60 minuta na toplom mestu da odstoji. Sto posipamo sa malo brašna, a zatim vadimo na sto nadošlo testo. Testo ćemo samo ovako blago premesiti, a zatim podeliti na 16 jednakih delova. Svaki ovaj deo testa oblikovat ćemo u lopticu. Ne morate mnogo da je vrtite, bitno je samo da je dole zatvorite. Nekoliko puta ovako samo u krug, dno, možete ovako prstima, a možete to da uradite i na stolu. Kako god da vam je lakše. Opet pospemo sto sa malo brašna, a zatim ove loptice poslažemo na to brašno. 125 g maslaca podelimo na 16 delova i sad ovaj svaki deo stavimo na ovu jednu lopticu. Ovako ostavljamo ove loptice da odstoje 5 minuta. Pošto naslažete vaše tortice od testa, ostavite ih jedno 5-10 minuta da odstoje, kako bi one upile ovaj maslac i fino omekšale. Posle tih 5 do 10 minuta ovako ih razvlačimo. Ide veoma lako i jednostavno. Dok razvlačite, ako vam pukne, nije ništa strašno, pošto ćemo presavijati, ništa se to neće videti ni primetiti. Pošto ovako istanjite testo, onda ga i prebacite. Ovako na trećinu. Malo još ovako razvučete. I onda ovako na trećinu.
Sve još malo ovako potapkate i poravnate rukom, a zatim isečete na 4 dela. Na svaki ovaj deo stavimo komad sira. Može to biti sitni, podliveni, stari, koji god sir da volite. Uvatimo ovako krajeve i zatvorimo. Opet napravimo lopticu i ovako lopticu stavimo u pleh. Postupak razvlačenja ponavljamo i sa preostala 3 testa. Poslažemo sve loptice u pleh, prekrijemo krpom i ostavimo 20 do 30 minuta da odstoje. Nakon 20 minuta umutimo jedno žumance sa 1 kašikom mleka i sa ovom masom premazujemo loptice. Svaku lopticu od gore zasečemo nožem. Pošto završimo, ostavljamo ih da odstoje koliko je potrebno vremena da se zagreje na 200 stepeni, a onda ih nosimo da se peku. Pecivo nam se ispeklo, pekli smo ga između 20 i 25 minuta, ostavljamo ga da se prohladi.